Zapričali smo se nešto. Pa nisam ja ušao sam. Čekaj. Filipe. Pa nisam ja, samo sekund, Miljane. Pa nisam ja ušao kad nema nikoga, nisam ja lopov. Ja sam ušao kad ste vi da uzmem pivo. Dobro, nije ni dite u apartmanu, sami ste. Došao sam sa Miljanom da uzmem pivo. A vidiš, Miljana, kako se ona ponaša prema meni? Jel, vidi, jel vidiš koji je, kako je bezobrazna prema meni? I sad da nije žensko, da je muško i da nema toliko godina koliko ima, a čak i, event, i da je žensko, ali da ima manje godina, jebo bio je mater. Aj, Filip, jebo bio je mater. Dođi prebaš. Razumiješ? Aj, dođi prebaš. Ne, nego si bezobrazna. Aj, molite, brat. Bezobrazna si, koliko si teška. Aj, sam. Bezobrazna si, koliko si teška. Točno da te napičkaram sad na emisiju, toliko si bezobrazna. Uzmi, piše tu. Ej, brate. Pridrži mi, molim te, molim te, ne čekaj me, stani u pišaću, brate, u gaći. Pisaj. Ej, stani tu, molim te. Ajde, pisaj. Pisaj pa se spisaj.